Reality učesnica Maja Marinković privlači veliku pažnju javnosti, što zbog svojih kontroverznih postupaka, što zbog svog izgleda koji se iz godine u godinu drastično menjao. Starleta Maja Marinković se drastično promenila od kako se pojavila prvi put u javnosti. Kada je prvi put ušla u reality zadruga, Maja je, čini se, bila skoro bez ikakvih estetskih intervencija, možda imala urađena usta. Međutim, kada je Maja prvi put izašla iz zadruge, odmah je otišla na remont. Pa je uradila na sebi razne stvari, kako mediji bar pišu, radila je jagodice, bradu i vilicu. U sve te tri stvari ubrizgavala je filere, a čini se svaki put kako izađe iz zadruge sve više i više. Tako da i ona je sama priznala da ni sama ne zna koliko je novca dala za to. Međutim, isplivalo je koliko je Maja zapravo pukla za operacije. Ona je potrošila čak 30.000 evra. Sve to, kaže, finansira njen otac Taki Marinković, koji je nekada držao striptiz klub. Sada ne znamo čime se bavi, ali očigledno ima dovoljno novca da ispuni sve ćerkine prohteve. Ona je uradila, kako mediji pišu, grudi, usta, zube, bradu, jagodice, trepavice, nos i obrve. Mediji su pisali da je Maja zatezala i oči onim nitima, kako se zovu, da bi dobila onaj cat eye look. Njen otac Taki Marinković uopšte ne krije da plaća Maji sve te intervencije, pa je pre par godina rekao: "Pre nekoliko godina platio sam je grudi, usne i tetovaže. To me je koštalo 10.000 eura. Lepota je skupa." Ona sada sama zarađuje, pa je dala novac za operaciju nosa, porcelanske zube koji su je papreno koštali, ali i sve drugo što je želela da promeni na sebi, ona je uradila, rekao je tada njen otac. Maja je, kako tvrde domaći mediji, operisala grudi čak 2 puta. Maja se po svemu tome možda i razlikuje malo od ostalih starleta i reality učesnica, zato što njoj finansira sve to otac, jer znamo da su sada starlete te koje finansiraju uglavnom njihovi bogati momci, znate kako već to ide, a Maju finansira njen otac. Ona je rekla: "Imam najboljeg oca na svetu, voli me kao Boga, sam me odgajao i uvek mi ispunjavao sve želje. Kad treba nešto da kupim, njega zovem, kupuje mi veš, pidžame, haljine, parfeme, šminku, trepavice, ma sve. On zna koju veličinu garderobe nosim i kakve stvari volim, tako da imam poverenja u njega." Njen otac Taki ne krije koliko je para pukao i za njenu garderobu. On kaže: "Maja je ušla s više od 10 džakova garderobe u reality. Platio sam sve te haljine i štikle 23.000 evra. Mora da bude najlepše i da se lepo slika pred kamerama. Platio sam i operacije. Maja je htjela da izgleda kao svetske glumice i uspela je u tome", rekao je Taki. Maja je u potresnoj ispovesti u jednoj od zadruga ispričala kako je odrasla sa svojim ocem zato što je majka jako rano napustila i otišla od njih. Tako da je ceo život imala samo svog oca, koji je eto toliko razmazio da je sve to plaća. Vi mi recite da li vidite drastičnu razliku, mislim evidentno je da vidite, ali kako vam se čini Maja pre i posle? Da li je trebalo u jednom trenutku da stane ili vam se dopada kako na kraju izgleda i šta mislite o tome što je sve to plaća otac? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.